večer, Milane, tebi, dobro večer, gledalcima. Maja, izgleda štop, da vidimo hvala kako se puno. Obukla. Hvala. E, te sam danas gledao na Instagramu. Kako? Te sam dala sam danas gledao na Instagramu i razmišljam kako Maja ove nema. imam. Imaš, da. Pitanje za Maju, što si odjavila Bugarče? Onakva kalabuka i odjavila si čoveka, nisam ni znao da je tu. Evo ga desno. A tu je. Dobro. U roamingu je. Nisam ga odjavila nikada u prijateljskom smislu, ja njega stvarno gotivim. Imam najlepše mišljenje o njemu, ali u drugarskom smislu. Već sam to rekla, glupo mi da se ponavljam, delujem kao papagaj. Da stvarno nikome nisam dala zeleno svetlo u tom nekom emotivnom smislu. Volim da se družim, da se šalim, tako ubijam vreme, tako mi prolaze dani. Naravno, postoje ljudi koji mi više prijaju, neki malo manje, ali stvarno... Što ti onda bilo krivo, Majo, kada je rekao da je s tobom samo šou? Kada si rekao, što lažeš? Pa zato što znam da ne misli tako. Aha. Ne misli tako. Ja znam da on mene gotivi, da sam ovako simpatična, tako da, okej, možda jeste šou, ali veruj mi da postoji ta doza da mu se dopadam, tako da nisam ga odjavila. Stvarno ga poštujem i gotivim i mislim se najbolje o njemu. U drugarskom smislu. Ali se ne družite kao pre? Pa nešto me iskivira, ne znam zašto, ali počela sam ovo ja da spašavam ljude od same sebe. Ajde čujemo i Bugarče. Emile, dobroveče. Sve mogu da su... No. Dobro. Što se tu zavuklo? Ja te tu niti vidim i ti... Pa, viš koliko mogu ljudi ime, dek da sednem ja. Dobro, dobro. Ali dobro. Mi ja dobro prizvezdam. Okej. Okay. Šta? Što te Maja odjavila? Ne me odjavila, nijesme drugari. Što da me odjavila? Pa zašto niste i dalje drugari? Pa za ništa ne imao, tada sme, nisme dobro. Pa niste se razvajali? Pa nismo bili i tako isto. Nije, pa nemoj ti meni da pričaš, slušaj. Gledaj, rekao sam nijesme, ti ja. Veći nijesme, sam ja psiho od svih vas ovdje. Nismo drugari, pričame si sve, tako ali kako. Ali nije kao pre? E, nije kao pre, sve, normalno. Sećaš kada je bilo pitanje novinara, kada si imao svoje izlaganje, kada si seo, ona ti kaže, a što lažeš ljude? Ne lažem, nikoj ne lažem. Kad si rekao da je to sve šou. Pa šou je, to kak da je. Da. A zašto onda nije isti odnos vaš tada i sada? Ako je šou bio, gde je taj šou nestao? E, svega ne je šou. I sada? A ne družite se više? A šta da se ne družime, pričame si svaki dan? Po koliko? E, malo, ona je sa sve to, a te? To je razlog. A, Marko Marković. Šalim se. Ok, dobro. Idemo dalje. Bože. Da. Šta ti je, ve? Dobro li si? Sad sveće, pa mi nije po obrazu da mi pomeri botox. Ok, eto, nasmijali smo se malo Bugarče i Maja, šta drugo da radimo. Idemo sad malo do ozbiljnu priču. Pitanje za Adama.